Budući rad će izložiti koleginica Dragana Noviković. Dobar dan, uvaženo predsjedništvo, poštovani učesnici skupa. Želela bih najpre da vas pozdravim u ime grupe autora ovog rada, metodološko rješenje za sprovođenje procedure procjene uticaja novog ili rekonstruisanog puta na bezbednost saobraćaja na mreži puteva. Ovo je još jedan u nizu radova koji se bave savremenim procedurama za unapređenje bezbednosti puta. Ovaj alat konkretno je predviđen da se realizuje u početnoj fazi životnog ciklusa puta, kao sastavni deo procesa planiranja i projektovanja. Zapravo predviđeno je da bude sastavni deo projektne dokumentacije, ali da se priprema kao poseban izveštaj. Sam alat istražuje uticaj na bezbednost saobraćaja svake varijante, uključujući varijantu ne raditi ništa i uraditi minimum. Cilj alata jeste da se izdvoji ona varijanta koja ima najbolje performanse u pogledu bezbednosti saobraćaja. Samo metodološko rješenje imate detaljnije u radu. Ja ću ovdje pokušati da prođem ukratko kroz nekih 10 koraka ove metodologije koja je predložena u radu, a detaljnije, ukoliko vas zanima, možete pogledati u samom radu. Prvi korak podrazumeva analizu i definisanje ciljeva projekta za koji se sprovodi procena uticaja. To može da bude povećanje, na primjer, kapaciteta ili povećanje nivoa usluge ili povećanje bezbednosti saobraćaja generalno ili određene kategorije učesnika u saobraćaju. Kada se to definiše, ide se na sledeći korak koji se odnosi na definisanje područja i uticaja područja na projekat. Samo definisano područje treba da ima određene geografske granice i da bude zajedničko za sve alternative koje se analiziraju. Znači mora da bude isto za sve varijante. Sledeći korak podrazumeva analizu postojećih problema bezbednosti saobraćaja na području. Ova analiza se sprovodi na osnovu analize saobraćajnih nezgoda, konkretno broja saobraćajnih nezgoda i strukture saobraćajnih nezgoda za to područje uticaja koje je definisano u drugom koraku. U sledećem koraku potrebno je definisati ciljeve bezbednosti saobraćaja. Ovaj korak nije neophodan, ali je dobro da ukoliko se uoči da postoji određeni problem bezbednosti saobraćaja, na primjer ugroženi su biciklisti na toj deonici, onda je potrebno da se definišu posebni ciljevi pre nego što se uđe u dalji postupak procene uticaja, čisto da bi se svaka varijanta dalje analizirala u odnosu na taj postavljeni cilj, da bi se utvrdilo da li varijanta zadovoljava taj određeni naš cilj bezbednosti saobraćaja. Sledeći korak podrazumeva definisanje i analizu opcija, odnosno varijanti i alternativa. Da bi se ovo moglo sprovesti, najpre je potrebno prikupiti određene podatke, to su podaci o deonicama, u stvari o dužinama saobraćajnih deonica i kategoriji puta koje oni pripadaju, kao i podaci o PGDS-u u prethodne 3 godine i o prognoziranom PGDS-u za plansku godinu. Kada prikupimo ove podatke, trebalo bi da se pristupi izračunavanju individualnog rizika za svaki čvor i za svaku deonicu. I takođe da se izračuna postojeći saobraćajni rad i prognozirani saobraćajni rad. Nakon toga vrši se analiza uticaja na bezbednost saobraćaja svakog od ponuđenih rešenja. Za to je potrebno da se izvrši prognoza saobraćajnih nezgoda sa nastradalim licima. Nakon toga poređenje i rangiranje na osnovu ukupnih troškova saobraćajnih nezgoda koje smo u prethodnom koraku prognozirali. I nakon toga sledi samo pisanje izveštaja, aktivnosti koje se odnose na predaju izveštaja i naknadne aktivnosti nakon predaje izveštaja koje se odnose da svi subjekti koji su učestvovali, koji učestvuju zapravo u izradi RSI-a alata, dalje nastave da prate i da procenjuju efekte uticaja novog ili rekonstruisanog puta na bezbednost saobraćaja na mreži puteva. Sad, rekla sam već da se u ovom metodološkom rešenju koriste određeni matematički modeli, kao što su individualni rizik za svaku deonicu i čvor, prognozirani saobraćajni rad, prognozirani broj saobraćajnih nezgoda sa nastradalim licima i troškovi prognoziranih saobraćajnih nezgoda. U radu imate detaljno formule i kako na jednom konkretnom primjeru gde je varijanta 1 predstavlja referentnu situaciju, odnosno opciju ne raditi ništa. Varijanta 2 predstavlja
opciju gde hoćemo da promenimo poprečni profil određene ulice koja prolazi kroz gradsko područje, da izgradimo biciklističke staze, niše za autobuska stajališta i da povežemo pešačke prijelaze. I varijanta 3 koja podrazumeva da se izgradi obilaznica koja će da obilazi ovo gradsko područje. I onda u radu imate konkretno na primjeru izračunato i formule i matematičke modele koje i to možete detaljno pogledati ukoliko vas to bude zanimalo. Ono što je cilj ovog alata jeste da na kraju dobijemo jednu ovakvu tabelu gde imamo ukupne troškove saobraćajnih nezgoda i ukoliko pogledamo ovu tabelu možemo zaključiti da varijanta 3 ima najmanje troškove saobraćajnih nezgoda sa nastradalim licima, što pokazuje da je to najbezbednija alternativa koja ima najmanje negativan uticaj na bezbednost saobraćaja, to je znači ova varijanta sa izgradnjom obilaznice. Kada se govori o primjeni ovog alata, potrebni su određeni uslovi da bi ovaj alat mogao da se primenjuje. Najpre, veoma je važno napomenuti da se procena rizika svih ponuđenih rešenja da treba da se sprovodi na čitavoj putnoj mreži u okolini novog puta, jednostavno jer je čest slučaj da mali procenat puteva dovodi do velikog broja saobraćajnih nezgoda gde ima poginulih ili teško povređenih lica. Ono što je takođe važno za primjenu ovog alata jeste kvalitetno prikupljanje podataka o saobraćajnim nezgodama i posledicama, jer oni učestvuju u matematičkim modelima, ali i povezivanje ovih podataka sa putevima i karakteristikama puta na kojima su se ove saobraćajne nezgode dogodile. Takođe, s obzirom da se koriste modeli za procenu PGDS-a, potrebno je u budućnosti raditi na analiziranju i daljem unapređenju ovih modela, kao i modela za izračunavanje troškova saobraćajnih nezgoda. Ovde u radu je korišćen model koji je u strategiji za bezbednost saobraćaja Republike Srbije, s obzirom da u Republici Srbiji nije zvanično utvrđena metodologija za izračunavanje troškova saobraćajnih nezgoda. Zašto je važno sprovoditi ovakav alat? Važno je zbog toga što se na taj način smanjuju rizici od pojave nezgoda i težine tih nezgoda u budućnosti na samoj lokaciji i na susednim putevima. Takođe, važno je, i ona je zapravo i uvedena i prepoznata i u direktivi Evropske komisije 96/2008, upravo zbog toga da bi se bezbednost saobraćaja uzimala u obzir i tretirala od samog početka, odnosno od faze planiranja, jer zapravo najefikasnije i najjeftinije mere za unapređenje bezbednosti puta su one koje se primenjuju pre nego što se put izgradi, znači još u fazi planiranja i projektovanja. Zatim, smanjenje dugoročnih operativnih i troškova održavanja i potreba za nekim dodatnim radovima koji uvek više koštaju nego one koje se sprovode, znači kao što sam rekla, u fazi izgradnje. I stvaranje i povećanje svesti o problemima bezbednosti saobraćaja i rešenja za tvorce politike i oni koji projektuju puteve. Sam alat je trenutno prepoznat u zakonu o putevima za mrežu državnih puteva, međutim, lokalni upravljači puta takođe imaju tu opciju da prilikom izgradnje nekog dela putne infrastrukture ili rekonstrukcije određene, kao što je bio primjer u ovom radu, mogu takođe primenjivati ovakav alat i cilj je da se izabere ona alternativa koja je najbezbednija i koja ne samo da je najbezbednija, već i ekonomski najopravdanija za tu varijantu. Eto, toliko.